Opština Kovačica u saradnji sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju u petak 19. juna organizuje Dan bezbednog ponašanja u saobraćaju. Tog dana će građanima uz pomoć simulatora biti omogućeno da isprobaju vožnju koja će im potvrditi važnost vezivanja pojasa u vozilu, takođe će moći da isprobaju i pijane naočare, kao i da prisustvuju besplatnom seminaru pod nazivom Traktor na putu bezbedan i uočljiv. Ali odmah da kažem, svaki automobil ima svoj taster, tako da bilo ko od posetilaca, tako da kažem, koji bude došao, ako se bude uplašio ili nešto, vrlo lako može pritiskom na taster da se vrati na početni položaj, znači nije tako strašno, ne mora da se završi do kraja, da kažem, to prevrtanje po znacima navoda, tako da nije ništa opasno. Drugi simulator je kosa ravan. Tu udarac našeg tela, kako se mi ponašamo pri sudaru sa nekom nepokretnom preprekom pri velikoj brzini. To isto opet pokazate koliko je pojas bitan i da li je, koliko je pametno kad mi pritisnemo malo jače papučicu gasa. Onda ćemo tog dana imati prezentaciju pijenih naočara. Kad vi stavite te naočare, to simulira koliko ste vi, imate dozu alkoholisanosti u sebi, da li ste 0,5 promila, 1, 1,5, 2. Vrlo interesantno, a što je najvažnije, izuzetno poučeno, da vidite kako se krećete po jednoj liniji i kako treba da uhvatite neki predmet. I to možda izgleda smešno, međutim, kada stavite te naočare i kada prošetate tom linijom, onda kad ih skinete, postajete svesni koliko to znači ta čašica pića koju mi popijemo i mislimo nije nama ništa, međutim nama je tad mnogo. Simulatori će tog dana prvi put napustiti Beograd jer je ovo prva akcija ovakvog tipa koja se organizuje u nekoj drugoj opštini. Dan bezbednog ponašanja u saobraćaju počinje u podne i trajaće nekoliko sati. Od 12 časova, znači počinje ta prezentacija simulatora, u 13 časova smo predvideli jedno predavanje za vozače traktora, ako mogu da kažemo za vozače traktora, ali to je uopšte za sve vozače i to su sve neke stvari koje će tog dana da budu prezentovane od strane stručnjaka, od strane stručnih ljudi koji učestvuju i na kraju u pisanju zakona i oni će pokušati da našim sugrađanima objasne na kako na najbezbedniji način se kreću kolovozom, koje su njihove obaveze kao vozača i tako da, znači, na neki način da reše njihove nedoumice i onda će samim tim da je Agencija za bezbednost saobraćaja ta i koja nam vraća vozačke dozvole kada se nekom oduzme zbog osvojenih 18 negativnih poena. Znači, ljudi mogu da pitaju i te stvari u agenciji, pošto bit će, znači, jedan širi spektar pitanja koje ćemo moći da postavimo ljudima koji budu vršili obuku. I nismo, naravno, zaboravili i najmlađe posetioca, ako se oni pojave. Za njih ćemo probati da pustimo neke filmove koje isto tako edukuju decu kako oni da se ponašaju u saobraćaju, mada mi dosta radimo oko tih edukacija i po školama, ali neće biti na odmet da dok njihove mame, tate budu zaokupljeni simulatorima, da oni mogu isto nešto novo da nauče i ja mislim da će biti to jedno izuzetno lepo druženje od 12 do veče 6-7 sati. I mislim da će se dosta ljudi odazvati, da će svakome biti interesantno i da će svako želeti na neki način da da svoj doprinos bezbednosti u saobraćaju.